Za 18 meseci na površini od 45.000 kvadratnih metara u Preljini kod Čačka podignuta je jedna od najsavremenijih fabrika u svetu u oblasti automobilske industrije. Nemački gigant, koji postoji već dva veka, ovde je investirao 60 miliona evra i uz snažnu podršku vlade i grada Čačka stvorio šansu za zaposlenje čak 1000 radnika. Dolazak Forverka u Čačak bio je prekretnica u daljem industrijskom razvoju grada na Moravi. U ovoj nemačkoj kompaniji proizvode se delovi za najveće automobilske brendove kao što su Volkswagen, Daimler, BMW. Otvaranjem ove fabrike otvorena su nova radna mesta, a šansu imaju i mladost i iskustvo podjednako. Generalno sistem je jako dobar, tako da očekivanja su mi, ono što sam očekivao, to sam i dobio, tako da u suštini mlad je tim koji raste, pogon koji se širi, gde će biti dosta nekih novih izazova i svega toga, tako da. Ono, i za ova žena, i za devojke, i za muškarca, nikakav nije problem da se ono radi. Radila sam i u trgovini na drugim poslovima, ali ovde sam se pronašla. Zadovoljna sam poslom, uslovima rada, bezbednosti na radu. I ovde imam i veće mogućnosti što se tiče naravno i plate i uslova. Osim dobrih uslova rada, zaposlenima je veoma važna i mogućnost napredovanja što ih dodatno motiviše. Ja sam počela da radim pre 7 meseci, s tim što bila sam operater za mašinom i ja samim tim trudom supervizor, moj nadređeni video, moj napredak i trud, rad, sve to, tako da sam sad unapređena i na obuci sam za tim lidera, odnosno šefa smena. Ova fabrika prostire se na 45.000 kvadrata. Vrednost investicije iznosila je 60 miliona evra. U narednim fazama u Forverku će biti zaposleno 1000 radnika iz čitavog regiona. Ja sam konkretno iz Kragujevca, pa sam eto iz Kragujevca došao ovde. Znači, da nije bila interesantna priča ovde, ne bih sigurno bio tu. Posla ima i koliko je meni poznato, bit će ga sve više. Firma je u razvoju, tako da ima perspektive ovde, pa ja to poručujem svim mladim ljudima i koji nisu više mladi toliko da mogu slobodno da dođu da potraže posao ovde i da će biti zadovoljni. Meni je porodica tu u Milanovcu, tako da zbog njih nisam nigde išao. Nije sve tamo negde, mi ovo što radimo, radimo za one tamo negde, tako da u stvari je ovde neki početak. U Forverku je proizvodnja automatizowana i robotizowana, a osim standardnog asortimana krenula je i proizvodnja delova za električne automobile. Ovo pored nas je jedan trap, zadnji trap novog Volkswagenovog električnog modela ID3. I konkretno za ovaj automobil radimo ovu sponu ovde, lagere ovde, što vidite, gumene. Tako da, eto kažem, imamo sreće da radimo za savremene modele. Pandemija koronavirusa, kažu u ovoj fabrici, jeste uticala na proizvodnju, ali u pozitivnom smislu. Bilo je planirano oko 11 miliona evra vrednosti naših proizvoda, došli smo na 16 miliona. Da ova industrija zaista ima budućnost, govori i podatak da je u Forverku ove godine umesto 300 planiranih radnika zaposleno čak 420. Za Pink televiziju, Vukica Lazović, Glas zapadne Srbije.